Stara planina imao je priliku da ugosti blizu 300 gostiju iz Opportunity banke u toku ove, da kažemo, ovog početka letnje sezone. Ovo je jedan od većih seminara u ovoj godini, zapravo 33. po redu, za razliku od prošle godine kada je bilo znatno manje seminara u hotelu. Ujedno ovim završavamo tu sezonu seminara i krećemo na letnju sezonu sa individualnim gostima, gde se predviđa okupiranost preko 60%. Što se tiče jeseni, već imamo najava ponovo za grupe u hotelu i tu su pre svega grupa Desing, Inženjerska komora Srbije, koja broji takođe preko 200, blizu 300 gosti u hotelu. To su naši gosti koji se vraćaju u hotel, koji su zadovoljni uslugom i koji kod nas stalno održavaju seminar. Moje ime je Vladimir Vukotić, ja sam predsednik izvršnog odbora Opportunity banka Novi Sad. Mi smo došli u hotel Staru planinu da bi imali naš taj neko godišnje okupljanje i seminar na kome prezentujemo petogodišnji plan banke i strategiju banke. U hotelu ćemo boraviti 3 dana, znači imamo 2 noćenja i sve ukupno petka do nedelje. I ovo već druga godina kako dolazimo i veoma smo zadovoljni, znači i uslugama i mogućnostima za razonodu, pošto je jedan dio seminara svakako i razonoda, spa je odličan, okolina, znači stvarno prelijepa, jako dobra hrana, to je ono što se kaže jedna stvar koju možemo posebno da istaknemo. Znači sve o svemu jako smo zadovoljni, mislimo da je hotel Stara planina idealna pozicija, u stvari idealna, idealan izbor za kompanijske team building ili seminare sa svim svojim objektima i sadržajima koje pruži. Takođe mogu da kažem da su sadržaji van hotela, kao na primjer vožnja gondolom, koja će biti organizovana danas za naš tim, je nešto što je i prošle godine bilo jako visoko ocenjeno od strane naših zaposlenih, tako da ovako malo izdvojena lokacija stvarno pruža pravu sredinu za relaksaciju i za učenje od strane zaposlenih. Hotel Stara planina ima all-inclusive light uslugu koja u sebi uključuje noćenje, sva tri obroka, što je tako obroka i neograničeno piće za naše goste. Na raspolaganju gostima je wellness i spa centar sa nekih 1000 kvadrata, unutrašnji spoljašnji bazi, tisko sauna, tursko kupatilo, hidromasažni bazi i teretana. Za decu tu uslugu sadrže i igraonice sa našim profesionalnim animatorima, a mi ne brinu to da je to i uliče. U toku vaše prijatelje možete ići u organizovane šetnje sa našim animatorima što se tiče letnje sezone. U zimi je nešto struktura malo drugačija, pa tu ima malo više sadrže u smislu besplatne škole skijenja za decu, bezbeđinski pas, pođe od celom animacija za odrasle u većem učinu. Tako je, znači, od pretprošle sezone hotel i u toku leta radi punom parom. Ova godina je nešto izuzetno i posebno, borali smo sve moguće rekorde što se tiče okupiranosti hotela. Ajde da kažemo, maj je bio nešto slabiji, sve ostalo, znači, jun preko 40% okupiranosti, za leto je najava preko 60% okupiranosti. Trenutno u hotelu ima preko 270 gostiju, od toga 220 čini grupa Opportunity banke, ostalo su naši individualni gosti i najava za leto, znači samo individualni gosti, čini preko 60%. Naravno, što se tiče gosti, najveći deo gosti dolazi iz Beograda i odlažemo u Vojvodinu. Hotelu, i tu je cena 187 evra po osobi za 4 noćenja.
imate i pakete gde plaćate 3 noći, boravite 4, odnosno jedan noć gratis, jedan put, da kažemo, za ljudi koji nemaju puno vremena, želim da budu odmah, imamo opciju paketa mini break, ili odmah ostale plati, on u sebi sadrži besplatno rentiranje bicikli, jedan tretman lica, dve ili tri noći, sve zavisi, znači kako, koliko vremena imate. A za ljubitelje prirode, dakle, prosto je prosečeno ne vodi što planina, tako? Tako, što se tiče ljubitelje prirode, mi smo pre dve nedelje radili otvaranje letnje sezone i time promovisali sadržaj koji možemo ponuditi po kolegu. Tradicionalna je vožnja džipovima do Midžora. Takođe u ponudi su izleti do brojnih vodopada na Staroj planini, koje može u svakom trenutku, znači goste koji su zainteresovani sa našim kolegom iz Dalmacije da se daju to izlet. Zapravo, eto, prošle godine smo vodili jedne pince do Pinskog vodopada, to je jedan poludnevni izlet, uključuje vožnju kod jednog od animatora i oblazak kako vodopada, tako i crkve, odnosno manastira u Temskoj, manastira sa tom vožnju. Od decembra ove godine je položaj za više od 100% u Falkensteinu.